Dobro jutro. Sjajno. Kako ste? Sve dobro? Mi do danas malo drugačije. Drugi koncert. Pa dobro, malo smo krenuli da budemo atraktivni. Evo, vaše mesto sačuvano. Kruna, idi gore, dole, zbunjuj goste. Da zbunjujem protivnike. Vidjet ćemo šta će mi astrolog reći, ali mi se sada baziramo na gospodina Dragomira Anđelkovića, analitičara. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala na pozivu. E sad, kaže Putinova jedinica, nevidljivi se je smrtna daljinskim raketama, gađaju kao i snajpere. Veruješ ti, gdje su krenuli to mitraljiranje? Pa pazi, ako pričamo o novim raketnim udarima... Pa čekaj, to čitamo u novima. Čekako te rakete da polete. Pa poletile su. Čekaj, gdje su rakete? I te kako deluju, ali... Čekaj, pogodila rakete negdje? Molim? Pa evo, prema zapadnoj štampi, ruska vojska se razbežala. To ne mogu da ih uhvate do Moskve. Prema zapadnoj štampi, jedan dan ruska vojska se razbežala, Putina smenjuju. A drugi dan, Putin je diktator koji se sprema sa velikom vojskom da osvoji pola Evrope. Pa, ili su Rusi u zamahu ili su se razbežali. Čekaj, oligarsi ovdje, milijarderi, smenjuju Putina, evo danas. A dok je Kadirov pozvao na džihad za odbranu pravoslavlja. A onda se pojavi jedna kongresmenka američka koja kaže Biden je već uklonjen sa vlasti, Biden je voštana figura kao u muzeju Madame Tussauds. Pa kome je vjerovati, ajde? Pa znaš kako, mediji, bar ti si vešt u medijskoj sferi, znaš, moraju da popune prostor. Pogotovo da to bude sve senzacionalistički, se privuče pažnja. Tako da neke uobičajene stvari se presipaju iz šupljeg u prazno i prepakuju. Malo je drugačija čaša. Čas je zelena, čas je žuta, a sadržaj isti. Amerikom vlada oligarhija, nebitno ko je predsjednik, imamo krug najmoćnijih ljudi koji su iza svakog predsjednika. To što je Biden malo izlapeo ne znači ništa, i ovi što nisu bili i oni su slušali. Amerika je moćna zemlja, može i mrtav čovjek da vlada, a ne samo čovjek van sebe. Ali ti kažem, i Rusija je moćna zemlja. Znaš, kogod misli da nije, taj ozbiljno greši. I Rusija je moćna zemlja i Rusija funkcioniše i u Rusiji može da se vlada. Evo imali smo Jelcina koji je bio više pijan nego trezan. I šta mu je falo? Rusija se raspadala, nikako se raspadne. Evo, sad kažu da je Jelcin bio bolji vladar od Putina, da je napravio moćnu silu, da je prodavao gaz, da je nafta. Za te što kažu, naravno da je bio mnogo bolji. Dao je Ukrajinu, a Putin hoće da vrati. Jelcin je dopustio da se raspade velika država. To još Lenin, to pručao, ko je da... Znaš, način kako se raspao Sovjetski savez bio neustavan. Ne bi mogao Sovjetski savez se raspade tako da Rusija to nije prihvatila. To isto kao da je Srbija prva došla i rekla ukidamo Jugoslaviju. A po granicama onda što... A nije baš da nije. Pa, gledaj, to je Haški tribuna, presude, mi ne verimo Haški gledaj, tribuna. Srbija se na loš način, nesposobno, ali se ipak kopirala. Probali smo nešto da radimo. Mnogo smo postradali, izgubili smo Srpsku krajinu, nažalost, ali smo ipak stvorili Republiku Srpsku. Znači, nešto smo pokušavali. A Jelci ništa nije pokušavao, sve je dao. Pa naravno da je on Amerikancima bio izvanredan vladar, dao teritorije, bio spreman da nuklearni potencijal bitno smanji, resurse na tacni dopustio Zapadu da koriste. Znači, oduševljeni su, kao i Gorbačov. Svaki vladar ruski koji odustaje od ruskih nacionalnih interesa dobija aplauze na Zapadu. Čekaj, ako te tapšu po ramenu na Zapadu, to je siguran uvod u propast svoje zemlje. Evo i predsjednik Vučić je rekao, ako bi uveli sankcije Rusiji, 7 dana bi nas tapšali, a onda bi nam tražili nešto mnogo više. Gledaj, ali sankcije Rusiji zapravo i ne postoje. Kad od Srbije, to smo mnogo puta pričali, traže da uvedu sankcije sebi. Gde si ti vidio da država sama sebi uvede sankcije? Kad bi uveli sankcije Rusiji, izgubili bi potpuno Kosovo. To bi simbolički bilo dizanje ruku od Kosova do kraja. Ovako smo jednu ruku digli. Kaže, niste uveli sankcije Rusiji, evo, mi ćemo Kurtija naložiti, nema odlaganja tablica, nema odlaganja dokumenata i evo on danas najavljuje haos. Srbija je ajde, ponovo se vratimo onu priču o civilnoj zaštiti. Pa mi smo imali mehanizam odbrane, onda treba da ga obnovimo. Nije to tako teško. Mehanizam odbrane... Među nama, možda to i postoji po šumama. Ako postoji po šumama, ostaje niko to drugi. Ja znam ljude. Odlično, ako postoji po šumama, onda nije lako se prebaciti na ulici i trgove. Pa onda da spreče Kurtija da to uradi. Znaš, nema Kurti baš vojnu silu, sada da se plašimo Kurtija i drtimo. Ne, Kurti tačno ipak zna. Jeste on ovako malo napaljen, ali tačno zna šta ga čeka na sever.
Tako da mi moramo sever da branimo kao posljednji bastion. Znaš šta, kad bi mi sada napravili ponovo neki neprincipijelni kompromis i ponovo dali neke ustupke velike za sever, šta to znači? Potpuno bi digli odbranu. Misliš da bi nas oni ostavili na miru? Ne bi. Samo bi... Čekaj, sjećaš kad su uzleteli naši avioni? Na jedan put sve je leglo. Gledaj, to sam čitao u našim medijima koje si malo prespominjao, ne znam, ni da li su uzleteli, ni dalje su to leglo. Kako nisu i tenkovi krenuli iz Raške? Molim te, pa, nemoj. Gledaj, čitao sam ja u novinama da je Biden u tom momentu počeo se seli iz Bele kuće da traži gde mu je sklonište, uplašio se valjda od naših aviona. Dobro, ne mora Biden, ali Kurti da. Kako god bilo, znači bez aviona, i naprosto na drugi način koji je mnogo efikasniji, mi možemo da branimo sever Kosova. To je da ljudi tamošnji budu dobro organizovani, da im priskoče svi koji žele da pomognu iz ostatka Srbije i to je već dovoljan zid da Albanci ne mogu ništa da urade. Imali smo 2011. kad su probali da osvoje sever Kosova. Poslali su svoje specijalne jedinice, Kvorim je davao asistenciju. Narod se organizovao, civilna zaštita tada postojeća je stala uz narod, bila jedna vrsta strukture oko koje se narod okupio i Albanci su se pukli. Bilo je, nažalost, mrtvih s obe strane, ali odbranili smo sever Kosova. Nećemo valjati da ga predamo sada. Znači, mislim da imamo mehanizme da se branimo, samo mora postoji politička odluka da se to aktivira. E sad, Srbiju napadaju... Pazi, pri tome, to nije rat. Da ne plašimo ljude. To nije rat. To je posredan način odbrane na severu gde se Srbija direktno ne angažuje. Naravno se angažuje, ali se ne angažuje na način da bi mi prizvali NATO intervenciju. Ali evo, napadaju Srbiju sa svih strana. Vidimo šta se dešava u Republici Srpskoj. Završeni su izbori. Priznati su svi osim izbora za predsjednika Republike Srpske. Dodikovu pobedu ne priznaju još uvek. Dodik je juče rekao, Zapad hoće da izazove rat u Republici Srpskoj, obojnu revoluciju. Pa, vidimo, izašlo je 50.000 ljudi u Banja Luci da odbrani rezultate izbora. Opozicija kaže, čak kad bi izborna komisija proglasila Dodika za pobednika, mi to ne bi priznali, mi bi pravili haos i dalje u Republici Srpskoj. Gledaj, ja mislim da opozicija nije razumeš? Problem. Opozicija svugde u svetu se bori za ono za šta, zbog čega postoje dođe na vlast. I dobro, to nije znači uvijek da neće da prizna poraz. Znači, problem su stranci koji gledaju da posvađaju Srbe, da se umešaju u sve to, da stvore haos i onda u tom haosu da u jednom momentu intervenišu, navodno da bi stabilizovali stvari, a zapravo da bi preuzeli vlast u Republici Srpskoj. Kada bi oni jednom pokazali tu moć... Oni možda i provociraju Dodika da upotrebe i prekomernu upotrebu sile. A Dodik to sigurno neće uraditi. Kao što većina ljudi koja podržava opoziciju neće ići u sukobe sa vlašću i policijom. Čekaj, ovi koji su izašli, među ti 50.000, govori se da je bilo ljudi koji nisu glasali za Dodika. Koji su glasali za Janute, za bilo koga. Ja znam čoveka. Ali ovo je pitanje odbrane. Moj dobar prijatelj iz Banja Luke, koji ne glasa ni za koga, on je naprosto povukao se iz te vrste angažovanja. Da li je to dobro ili loše, živi svoj paralelni život, misli da čitava politička elita ne valja, izašao je na skup. Ja ga pitan zašto si izašao, pa kaže zato što ovo nema veze s Dodikom. Ovo ima veze sa rušenjem Republike Srpske. Zapad hoće da nam pokaže da ne biramo mi vlast, već da nam oni imenuju vlast. A sećamo se kako je to bilo, kako su lomili srpske političare, hapsili ih, dovodili one koje su hteli. Rezultat je bio otimanje ovlašćenja. Preko 70 ovlašćenja su otimanje. Čak i ti koji su smenjeni, dva predsjednika Republike Srpske, evo, Šarović je bio član predsjedništva. Nekada bio vrlo borbeno srpski nastrojen, onda su ga uhapsili. Pa sećamo se, Krajišnik je bio član predsjedništva, išao na razgovor s Clintonom, primio Clintona, posle neki dan uhapšen je vođen uhap. Ili Šarović, pazi, Šarović kad je bio na vlasti borio se za neke nacionalne interese. Onda kad je prošao kroz tu Golgotu, postoje prvo kooperativan prema Sarajevu. Valjda kada te zmija ujede, plaši se i guštara. To oni rade našim političarima, slome ih i onda preko njih obavljaju posao. Znaš, Dodik se pokazao tu stvarno čvrst. Volio ga čovjek ili ne, on se pokazao ako neko ko stvarno istrajno brani Republiku Srpsku. Pazi, od 2006. od kad je preuzeo vlast, jedno ovlašćenje više nije uzeto. Oni donesu neku odluku, one objavi u službenom glasniku. Kaže, to ne važi za teritoriju Republike Srpske, idemo dalje. Znači, treba prema njima biti takav, bukvalno drzak. Jedino tako može nešto se postigne. A znaš, neko ko bi se ponašao mehko s njima, fino, taj bi samo krunio Republiku Srpsku i na kraju nje ne bi ostalo ništa. Ali evo, bili su izbori u Crnoj Gori, u velikom broju opština, Milo Đukanović je doživeo brodovom. Međutim, evo vidimo, stvara se nova ekipa koja će srediti, koja će naslediti Mila Đukanovića, koja će nastaviti istu politiku i koja neće
biti srpska, prosrpska. Evo, srpske stranke su zadržale. To je ta Evropa sad. Oni su osvojili posle 3-4 mjeseca kampanje 21%. Govori se da je to budućnost i da će vladati isto kao Milo Đukanović i bukvalno uzimaju sve glasove DPS-a koji se nije reformisao. Ali da ti kažem, ajde tu dve stvari da razdvojimo. Jedno je odnos Mila Đukanovića geopolitički prema Zapadu. A drugo je odnos prema srpskom pitanju. Sigurno Zapad neće dozvoliti da ključne stvari u Crnoj Gori preuzimu oni koji misle kao ja, na primjer. Oni koji su proruski nastrojeni, izrazito nacionalni. Slušaj, te ni u Beogradu neće dozvoliti da ljudi poput tebe budu bilo šta. E, super. Da se zna, je li tako? Nek bude tako. Pa što? Nek bude tako, ali nek na vlasti u Crnoj Gori dođu bar oni koji neće voditi politiku mržnje prema Srbima. Čekaj, oni su... To bi bilo dovoljno za početak. To je velika stvar. Gledaj, nije svako... Oni su bili ministri u vladi Zdravka Krivokapića, koja je prosrpska, crkvena, pravoslavna. Ti ljudi nisu antisrpski nastrojeni. To nisu ljudi koji kažu Crnogorci da prvo nemaju nikakve veze sa Srbima, već su od nekog plemena ilirskog nastali. Crnogorci su se vekovima borili za svoj identitet. Nešto su gluposti. Pa srpski identitet je u velikoj meri rođen u Crnoj Gori. Ideja kosovska je tamo održana. Dobro, tamo se promijenila politika. Evo, ti si istoričar. Ranije se pričalo da su Crnogorci Hrvati, crveni Hrvati, da su katolici. Sad se priča masovno da su Crnogorci Albanci. I da je to utvrdio još Marko... U ludnicama se svašta priča. Znaš, uvijek će se naći ljudi koji pričaju gluposti. Kažemo da je cijela zemlja ludnica. Ne, ali cijela zemlja ne misli tako. 90% ljudi tako ne misli. Čak i oni ljudi koji su dovedeni na neki kurs koji nije srpski, vrlo često ne misle to. Vrlo često kad s njima pričaš, svesni su od svog dvojnog identiteta, pa kažu ja sam u državnom smislu Crnogorac, ali u etničkom znam da sam srpskog porekla. Manjina tako misli, ali postoji jedan sistem strašan državne propagande. Pa onda ucenjivanje ljudi, ako hoćeš da radiš u policiji, vojsci, bilo gde, u sistemu ti moraš tako da se uprediš. Ne, možda ne možda se zaposliš ni u komunalno. Ali je ta propaganda. Ne možda kopaš kanale ako se upiš da si srp. Ova ekipa za koju si sada, koju si pominio, ja ne mislim da je ona antisrpska na taj način. Da bi vodila antisrpsku identitetsku politiku. Dobro, ali je ona proamerička. Jeste. I to je to. To u Crnoj Gori mora evidentno u nekim sferama kao što su bezbednosti. Čekaj, možda budeš Srbin, ali da budeš proamerički. I nek bude, gledaj, nek bude i tako. Nama je važno da na popisu stanovništva sačuvamo srpski korpus, da sačuvamo srpski jezik, da sačuvamo srpsku crkvu. Mala Crna nek Gora... Nek budu to i NATO Srbi, nama to ne smeta. Ne može Mala Crna Gora da izmeni geopolitičke procese u svetu. Ja, pazi, ja sam protiv NATO, ja sam protiv okretanja ka Zapadu, ali pre svega mora se sačuvati srpstvo. Koliko sam ti puta ovdje rekao, to deluje nekome nepopularno. Neko misli da sam ciničan kad kažem, kad bi neko od ljudi što zagovaraju okretanju Zapadu i sankcije Rusiji mogu da ispregovara da nam vrate Kosovo i daju Republiku Srpsku, ja bih rekao bravo majstori, evo, vodite nas i u NATO, ako je cena za dobijanje onoga što je bitno za našu naciju to, nego je problem što nam ne daju, nego hoće da nam uzmu. Mi kažemo, oni kažu okrenite nam se, mi kažemo a možemo Kosovo, oni kažu ma ne, mislili smo da nam date Vojvodinu, da se okrenemo njima pa da im još nešto damo. E, to je problem. E sad, formirana je srpska vlada, ovdje se špekuliše, pojavio se jedan tekst u Komersantu Genadija Sisojeva, koga dobro znamo još od 90. godina, bio je ovdje dopisnik iz Vestije, sad je u dobrim odnosima sa ekipom Mila Đukanovića i često i po narudžbini napiše neki tekst da je ovdje u Srbiji formirana proruska vlada na čelu sa Ivicom Dačićem. A onda na zapadu kažu proruska vlada, ne znamo da se okrenula prema Rusima. Mi ne znamo da li je to provokacija, da li je to istina. Neki kažu u Moskvi da je ovo prozapadna vlada. Možda je to i dobro što napadaju i da je prozapadna i proruska. Gledaj, tu se prvo vraćam na onu ludnicu, gde možda svašta kažeš i neko će to ozbiljno shvatiti. I što je luđe, to se više... Gledaj, ljudi koji stvarno znaju kako se donose odluke u Srbiji, u svetu, znaju da se nije promenio predsjednik SNS-a i Vučić i dalje predsjednik SNS-a. Ključne odluke donose... I da narod ima... daje podršku tome. Pa jedan deo naroda daje, sigurno već jedan deo ne daje. Normalno je da u demokratiji postoje podeljena mišljenja. Sad to nije bitno. On je predsjednik vladajuće stranke i dalje kao što je bio. On donosi ključne odluke. Znači, u meri u kojoj
on procenjuje kakav treba bude spoljnopolitički kurs, on će takav i biti. Znači, ništa se nije izmenilo. Gledaj, ako nešto se... Čekaj, Dačić nije nikakav samostalni faktor koji... Jeste, jeste, ali gledaj, nije, ne bi ja podcenjivao Dačića. Ima Dačić, pokazuje u ovoj kampanji da ima neku snagu, ali gledaj, Vučić ima 120 poslanika, Dačić ima 30 i nešto poslanika. Kad se sabere, to je vladajuća koalicija. Znači, ima Dačić neku težinu, daleko od toga, ali ne može on sa svojim poslanicima da vodi vlast. Da određuje kurs politike. Drugo, mislim, znaš šta, gledaj, jedan i drugi su političari vrlo pragmatični. Niti je Dačić nešto drastično proruski, on i tekako gleda i na zapad, niti je Vučić nešto drastično prozapadno i tekako on shvata da su naši interesi u velikoj meri na istoku. Lično, niko od njih se ne bi zamerao ni jednoj ni drugoj strani, kad gledaju nacionalni interes, svesni su da naš brod mora nekako da ide cik-cak, tako da ne bi ja rekao da je vlada... Ali paradoks, da govore izmira. Da je Dačić proruski, a juče američki ambasador Christopher Hill kaže, srećni smo što je Srbija dobila novog ministra inostranih poslova Ivicu Dačića. A ovi šta kažu to znači? Šta to znači više? To znači da Dačić sa njima ima dobre odnose. To je dobro. Znaš, Selaković mislim da je bio isto dobar ministar spoljnih poslova i mislim da je vrlo nacionalno orijentisan, ali nije tako dugo na političkoj sceni. Nema tu vjerovatno vrstu fleksibilnosti da može da sa punim osmehom zagrli se i sa američkim ambasadorom i sa ruskim. Mislim da Selaković otvorenije ispolji svoj stav, koji verujem da je izrazito nacionalan i da je naklonjen Rusiji. Tako da zapadnjaci vole one koji marketinški mogu da se postave, a mislim da i Vučić i Dačić to i tekako znaju. E sad, šta očekuješ ti? Danas je i sednica Vrhovnog saveta odbrane, svih službi. Evo vidimo da Kurti, uprkos najavama Eskobara da se primjena tablica ličnih karata, blokada granica, to sve odlaže za 10 meseci, da se vode razgovori, onda on kaže ne važi to ništa, odmah uvodimo, to je za 2 dana, Srbija mora da reaguje, ovdje čak se najavljuje rat, sukob. Pa, gledaj, ja kad to slušam, pomislim da je Kosovo da je Kurti neki moćnije od Rusije, jer Amerikanci se s Rusima natežu, insistiraju na svome, Rusi na svome, dolazi do tenzija. Kad Kosovo nešto kaže, oni Kurti se možda kaže ne. Kaže Kurti, Escobar se skloni, Biden se zabrine. Pa pazi, potpuno jasno je to igra. Mislim, jedan provizorni... Kakva igra je to? Amerikanci hoće da izvuku zajedno sa Evropljanima od nas potpunu kapitulaciju. Ajde, krenemo od Briselskog sporazuma. Nešto se s nama dogovore, Evropska unija je medijator kao posrednik u svemu tome, onda mi damo naivno ili najmanje naivno, možda su i naše strukture iz nekih razloga to radile, damo ustupke. A Albanci ne daju nikakve nove ustupke. Onda pravimo neke nove pregovore, nismo rešili ni prethodno stanje, onda mi ponovo damo neke ustupke i tako voz ide. Sad smo stigli do tablica. I oni nam kažu, Amerikanci kažu... O tablicama se razgovara od 2011. Jeste, jeste, ali... Potpisan je sporazum. Tako je, ali... Još je Borko Stefanović... Pa od Borka je krenulo to, da se ne lažemo. To popuštanje. Naravno, i pre toga sa dovođenjem Euleksa, druga je stvar što ova vlast od 2012. nije napravila diskontinuitet. Znaš, obećavala je, a nije napravila, nastavila je da ide institutem. Dobro, ali govori se da je to moralo da bude... Pa gledaj, uvek se kaže da je moralo. Niko ne kaže, uradio sam nešto što da se deo teritorije. Zamisli sada Makedonija koja je promenila ime. Makedonija je dala sve. Pa nije dala ipak zapadni deo Makedonije. Nije došla i rekla evo vam sada Tetovo i Debar, a primite nas u Evropsku uniju. Čim da predsjednik Makedonije ili predsjednik vlade uđe u zapadnu Makedoniju. Ne sme pređe onaj Dušanov most u staru čaši. Ne sme, ali je formalno u sastavu Makedonije. Znaš, olako smo mi neke ustupke davali, ali sad ajde da ne bavimo se nama. Da kažemo samo šta Zapad radi. Zapad u ovom trenutku, Amerikanci konkretno kažu ne, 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 odlažemo za 10 meseci. Ali oni ne kažu ta odluka nije dobra. Tu odluku moramo da poništimo pa da tražimo neko kompromisno rešenje. Već je veliki ustupak nama što se nešto odlaže 10 meseci, a za 10 meseci će doći isto. Isto na dnevni red. Znači, oni kao da polako gledaju da nas slome, odnosno da se skuva javnost Srbije da to može da prođe, a onda da za 10 meseci nestanu tablice. Znači, nije ovde pitanje da li će za 10 meseci Kurti ponovo probati silom da uzima. No, evo, nek sad proba. Možda je sad najbolji moment da proba. Zašto je sad najbolji moment? Vrat je Ukrajini. Zapad optužuje Ukrajinu, Rusiju svim silama da je agresor.
Ali Zapad dobro zna da su oni započeli ciklus agresija sa napadom na Srbiju, okupacijom Kosova, stvaranjem lažne kosovske države, promocijom te države u svetu i sad pritiscima na Srbiju da je prizna. Ako bi sada eskalirala situacija na Kosovu, ceo svet bi se toga setio. Ceo svet, Afrika, Azija, sve te zemlje koje oni pokušavaju neko da okrenu protiv Rusa, veliki deo tih država neće se okrenuti protiv Rusa, ali neke su postale pasive. Znači sve bi ih podsjetili da su oni započeli proces rušenja međunarodnog prava. Tako da Amerikancima ne odgovara sad eskalacija krize na selu. Sad to raspravljamo. Da li njima odgovara potpaljivanje Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Kosovo, Crne Gore? Njima, znaš šta odgovara? Njima odgovara nizak... Širenje frontova. Ne, po mom mišljenju ne. Njima odgovara potpaljivanje na nižem nivou, da ne dođe do velike vatre. I da bude pretnja. Da bude pretnja i da nas zaplaše da mi bez sukoba damo ono što oni hoće. Znaš, pazi, to tako smo mogli 1914. da damo Austrijancima sve što su hteli i da ne postoji Srbija. Tako smo mogli 1804. da se dogovorimo s Turcima, budemo pokorna raja, pa ne bi bilo Srbije, ne bi bilo ni rata. Ja sam protiv svakog rata, ali ne možeš sve da daš što ti neko traži, naprosto to nikuda ne vodi, osim u nestanak države. E sad, ljudi su prilično zaplašeni, vidimo, pritisci su na Srbiju, kažemo, Kurti ne bi to tako mogao, neću da odlažem uvođenje tablica, da Srbija je uvela sankcije Rusiji, da bi nam dali bolju pregovaračku šansu na Kosovu, jer to povezano, jer su spojeni sudovi, sankcije Rusiji i priznanje Kosova. Jesu. Ako uvedemo sankcije, ne bi morali da priznamo nezavisnost. Ne, obrnuto. Ako uvedemo sankcije, odmah bi Kosovo postalo država u kojoj... Pa to bi Rusi uradili, da nas kazne. Ušlo bi u Ujedinjene nacije mnogo brže. Mi bi faktički zamolili Ruse. Kad bi uveli sankcije Rusiji, to bi bila poruka Beograda. Molim vas, nemojte više da branite Kosovo, pustite Kosovo i Ujedinjene nacije. Gde ste vidio državu da nekog moli tako nešto? Čekaj, znaš, kad su počeli pregovori u Beču sa Tisarijem, kad je napravljen Tisarijev plan na osnovu koga je nastao Kosovski ustav, gde ipak ima koliko toliko nekih garancija za srpski narod, tad su prvi put od Koštunice tražili zamolite Ruse da puste Kosovo u Ujedinjene nacije. Sveća vas to pojavilo 2006. pre proglašenja nezavisnosti. Ovo Ahtisarija nešto. Ahtisarijev plan... Mi smo to odbili, a možda je to trebalo i da prihvatimo. Ahtisarijev plan daje neke garancije za Srbe, ali samo dok traje takozvana oročena nezavisnost, nadgledana nezavisnost. Kada ona prođe, Ahtisarijev plan je predviđao da je ustavni poredak Kosova stvar Kosova. Kosovo može da menja svoj ustav i Srbi nemaju nikakve garancije. Pazi, nešto što stoji u ustavu, garancija je dok se ustav ne promeni. A Kosovo, kako ga oni vide kao nezavisnu državu, ima pravo da menja svoj ustav. Tako da to su prazne priče. Pa nam se obećava i standardi demokratija, ljudska prava pre nezavisnosti, pa znamo šta smo dobili. Martovske pogrome, nezavisnosti. Isti oni koji su bili garant Briselskog sporazuma. Šta ćeš više? Potpišeš s nekim sporazum, oni ga ne priznaju i sad pričaju da... Traže od tebi da sve sprovedeš, a druga strana nema. I gledaj, sada nam kažu, ok, može se formira zajednica srpskih opština, ali prvo da priznate Kosovo. Pazi, mi smo se dogovorili zbog jedne stvari za zajednicu srpskih opština, znači, a ne zbog druge stvari. Ta druga stvar ne dolazi u obzir. I sada ti neko kaže, to isto, pazi, pričali smo mnogo puta, prodaš nekome stan, on ti ne plati. Taj stan kaže, ja platit ću ti, ali da mi daš još i vikinjicu i kola. A i taš ti stan. Malo mnogo, znaš, nekako... Ne, možda i ženu pride. Čekaj, može. To je za potkusurivanje. Da, to onako, i u stan. Dobro, ali šta će ti prazan stan bez žene? Tako da može. U svakom slučaju, to je odnos Evropske unije prema nama. E sad, da li je situacija baš tako? Da li smo mi možda blokirani na tom evropskom putu? Govori se to, sporo napreduje otvaranje poglavlja. Angela Merkel je tad rekla ne može više od dva poglavlja godišnje, pa onda nije bilo ni jednog otvorenog poglavlja, pa su onda se pojavili klasteri, pa Srbija ispuni sve, oni kažu ne može to, mora da ispuni sve. Pazi, a to nema veze sa Srbijom sad. Evo, Crna Gora otvorila sve, pa ništa. Pa ništa. Gledaj, Crna Gora ušla u NATO. Uradila sve što su od nje tražili. Vodila antisrpsku politiku. Vodila antirusku politiku. Antisrpsku. Vodila anticrnogorsku politiku, jer ovo što se radi je zatiranje suštinski Crne Gore. Znači, sve što je mogla uradila, odnosno što je vlast mogla da uradi i su došli, ne da su ušli u Evropsku uniju, su došli stvarno na kapiju, sada kucaju da ovi razmišljaju da im otvaraju vrata.
Nisu, daleko su od Evropske unije kao i mi. Makedonija jadna promenila ime, zovu se sad Severomakedonci. Jesu ušli u Evropsku uniju? Pa nisu. Mislim, pazi, se vratimo na Makrona. Čak i Kosovo, niti je dobio vizu u Liberdadu. Makron vrlo jasno rekao, pošteno u jednom trenutku kada je rešio da progovori, nećete ući u Evropsku uniju dok mi ne rešimo naše odnose u kući, dok mi ne rešimo šta je Evropska unija. Evo sad imamo svađu između Makrona i Šolca oko fondova, stabilizacionog fonda Nemačkog, jer Makron polazi od toga da bi sredstva trebala zajednički da se koriste, jer ih nema, pa bih hteo tuđe sredstva zajedno koristiti. A Nemci koji imaju sredstva kažu, a ne, to su naše pare. To je samo za nas. To je samo za nas, naše pare služe za podizanje standarda nemačkih građana u ovim teškim vremenima, za energetske subvencije, za podsticanje privrede. Mi nemamo u vidu Evropsku uniju. Znači, onaj kome trebaju tuđe sredstva hoće u tom kontekstu zajedničko odlučivanje, onaj kome ne trebaju, setio se da bi mogao samo nečemu da odlučuje. I sad ta Evropska unija koja se svađa oko novčanika u ovom momentu, baš će sada da izdvoji iz tog novčanika nešto veće za nas. To je potpuno iluzorno. Znači, nema to veze ni s Kosovom, nema veze ni sa čim drugim, ima veze sa njima. E sad, da li nama prete i Rusi na ovaj način? A na koji način nam Rusi prete? Ako uvedete sankcije, mi ćemo da vam dignemo cene 2000 evra. Da pustit ćemo Kosovo i nacije. A izvini, samo te pitam, je li to pretnja? Sad neko da priđe da tebi... Nije, a kako ne prete Mađarima, ne prete Bugarima, ne prete Makedoncima? Pazi, po jedan, mi imamo ugovor u kome vrlo jasno stoji da se, ako se promene bitno okolnosti, ta cena ne važi. Znači, to stoji u ugovoru. Čekaj, da mi mora da slušamo Ruse šta god traži. Gledaj, ne, sačekaj, šta mi treba Ruse da slušamo? Uvođenje sankcija protiv jedne zemlje je akt neprijateljstva. To je isto kao da priđeš nekome da ga udariš i da kažeš ti se pretpostavlja ne ljutiš na mene, da ćeš mi popust za proizvode koje prodaješ. Mi bi njih udarili, ne oni nas. Kad bi mi uveli sankcije protiv Rusije, mi bi se priključili nelegalnim merama. Nisu to sankcije koje su prošle kroz Ujedinjene nacije. To je agresija zapada protiv Rusije. Otkako mi nismo uveli sankcije Rusiji... E, a samo te pitam, ispada da smo mi, Bog zna šta, uradili što nismo uveli sankcije. Rusija ne bi imala štetu od naših sankcija, mi bi imali štetu. Kroz veće za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini, zašto bi nas Rusija podržavala? Pa i onako ne poštuju Ruse. Oni kažu treba ih izbaciti. Treba izbaciti Saveta bezbednosti. Ukinuti veto. Da te pitam, je li Scholz postavljeno strana Saveta bezbednosti? Nije, on je uzurpator. Schmidt, oni bi mnogo agresivnije delovali sad protiv Republike. Ne možemo, on priča šta hoće, on napiše na papiru šta hoće, ali to ne može da realizuje. Naprosto nije dobio potvrdu Saveta bezbednosti i Kina, zbog Rusije, zbog stava Rusije, Kina je po prvi put, nijednom to nije do sada uradila, poslala notu u kojoj vrlo jasno stoji da Kina ne priznaje njega, da ne priznaje Šmita, smatra ga uzurpatorom. Imaš zvaničnu diplomatsku notu Narodne republike Kine. Dobro, ali sad njega ne priznaju ni muslimani u Bosni, u Sarajevu demonstriraju. Kad bi mi Rusiji uveli sankcije, odrekli bi se takve podrške, odrekli bi se podrške za Kosovo. Gledaj onda dalje energente. Sačekaj, nekom uvodiš sankcije, ako hoćeš da imaš najbolju cenu gasa. Uveli bi nam, naravno, komercijalne cene. Šta to znači? Biznis bi počeo da beži iz Srbije. Jer firme mnoge dolaze u Srbiju jer imamo energente koji su vrlo jeftini. Ako digneš cenu energenata, zašto bi Nemci pravili rezervne delove ovde? Otiče neko drugo mesto. Jer ako nemaju gas i naftu tamo, u Nemačkoj, imaće u Srbiji. Imaće. I to je izazov. Ja mislim da čak ni Nemcima, šta god javno pričaju, ne odgovara da mi uvedemo sankcije sa okrećenjem protiv Rusije. Prvo, to je jedna vrsta mosta. To je mostan. U ovim okolnostima se ne ruše svi mostovi. Potreban je most da bi se sutra pričao o nekim stvarima. Drugo, ekonomski neke stvari mogu da se izvuku korisne i za Nemačku. Neke nemačke firme preko nas izvoze i dalje u Rusiju. Zadržavaju makar mali segment tržišta. Nije to pitanje da ćeš ti tu da zaradiš pare. Već da ćeš jednu novu... Svi koji su uveli sankcije Rusije, oni su zaradili pare od trgovine. I Amerikanci, i Zapad. Mi najmanje. Mi smo doživali brodom. Većina evropskih država je u ovim okolnostima, kad su uvedene sankcije, počela da trguje više s Rusijom. Skočila je razmena. A mi manje, koji nismo. Nama su zabranili. Gledaj, a mi to poslušamo. Pogledaj, Air Srbija je uvela odmah znatno veći broj linija. Što se isplati. Čitav region bi letao preko nas. Onda nam dođe neko iz neke ambasade i kaže, a ne, možete vi to? Ne, prvo su, kaže, podmetnuta bomba. Pa mora se vratiti. Onda lovci prate avion Air Srbije. Pa to nije moglo da se... Znači, zlostavljena. Znači, e, pazi, da se vratimo na ono što si malo prepitao. Zlostavljena Zapad, ne Rusija. Sa ruske strane mi nemamo nikakav model zlostavljanja. Ja ne znam da postoji. Ako neko ti digne cenu zato što si mu uveo sankcije, taj je normalan. Ako ti ne bi digao cenu, ne bi bio normalan. Znači, na nama je da to ne uvodimo. E sad,
ovo su dramatična vremena, evo, najavljuju da, eto, postoji neki plan. Čak i Kurti pre ovih pretnji je rekao da je sve dogovoreno, da će to biti za 2 godine, da će biti 24. februara na dan upada Rusa u Ukrajinu, da će tad biti rešeno Kosovo. Razne stvari se najavljuju. Mi ne znamo šta se zapravo... Ako on pre 2 godine rekao 24. februara, onda je on vizionar. On je znao da će Rusi 24. započeti. Sad se govori 24. Možemo u stvari kažemo Kurti zakuvao rat u Ukrajini. Kurti sad kaže da je dogovoreno da će biti za godinu dana, za 2 godine. Sigurno da postoje neki pregovori, da postoje neke varijante, non-paperi. To se pušta kao probni baloni. Stalno se nešto vrti, stalno se nešto predlaže, ali znaš šta, mi ipak moramo imati stav, šta nećemo prihvatimo. To je neka linija koju ne smemo da pređemo. Sever Kosova, ako i tu napravimo takve ustupke, onda nam se potpuno urušila konstrukcija odbrane Kosova. Evo nama krize u Raškoj oblasti, evo nama krize na jugu Srbije. Jer sve te njihove formalne i neformalne poluge pritiska samo će prebaciti na neko mesto. Neće oni to da instaliraju. Kad je već to na Balkanu, tu to je njima zgodno se koristi. Samo će nam otvoriti krizu oko granja. Nije se promenila naša politika. Evo sećamo se, Vuk Drašković se ponosio sa tom formulacijom manje od nezavisnosti, više od autonomije, podela, da Beograd nikad neće vladati u Prištini. To je bila poluga koja nije prošla. Onda čak i Koštunica i tadi su govorili u razgovorima, evo to sad međunarodni posrednici otkrivaju, kaže, ma mi nemamo ništa protiv nezavisnosti Kosova, samo da se tako ne zove. Nek bude nezavisno, ali da se zove da je u Srbiji. Gledaj, je to politika Srbije? Ipak je to politika defanzive. Naravno da je politika defanzive, s tim što, znaš, svašta mogu da kažu razni izvori, pitanje da li je to istina. Znaš, mi smo imali... Dobro, niko nije demantovao. Ali ja nisam... Pa i ovdje su govorili u Beogradu, u vladi Srbije, odmah posle 2000. kaže, oslobodite nas Kosova. To je kamen oko vrata srpskom narodu. Mi s Kosovom nemoš duži u Evropsku uniju. Ali ponovno se vraćamo na onu ludicu. Uvek neko nešto priča. Neko koji je zloban, nenormalan, pokvaren, neko koji je uplašen, ali ne znači da većina tako misli. Pogotovo ne većina naroda. Nikad većina građana Srbije nije dizala... Bolje je poginuti za Kandahar nego za Kosovo. Naravno, bilo je onih koji su govorili misija Srbije da čuva granice Estonije, a ne granice Srbije. Raznih je bilo. To sve nas ponovo dovodi te ludnice gde se svašta priča. Ali kada govorimo o rešenjima, Srbija naravno da je spremna na sve. To je naš stav. Možete sve da imate osim međunarodnog priznanja i nekoliko glavnih ingerencija koje su povezane s Beogradom, ali to ne znači da možete vladati na srpskim sredinama. To podrazumeva više slojnost. Albanci na Kosovu... Čekaj, Albanci ne bi popustili ni za milimetar. Recimo, Albanac koji bi rekao da treba da ostane u nekoj vezi sa Srbijom, taj bi bio likvidiran na kućnom pragu. Ko bi javno to rekao? U privatnom razgovoru kažu, ja sam svojevremeno razgovarao sa jednim novinarom iz Peći koji mi je rekao, pa mi smo bolje živjeli u okviru Srbije, možda je trebalo tražiti neki aranžman da imamo stvarno suštinsku autonomiju. Znači, i tamo ima raznih mišljenja, ali da se vratimo na ovu stvar. Kad pričamo o Kosovu, imamo 2 nivoa. Jedan je odnos Kosova prema Srbiji, drugi je odnos Prištine prema srpskoj zajednici. Mi možemo da prihvatimo da Kosovo unutar Srbije ima vrlo visok stepen autonomije, što bi rekao Drašković, sve osim nezavisnosti. Ali ne možemo da prihvatimo da Priština vlada Srbima kako hoće, pogotovo ne na severu, gde su kompaktno naseljeni. Oni bi vladali u Beogradu, to je. Pa, gledaj, oni bi prvo očistili sever Kosova etnički. A što se tiče Beograda, znaš, mi ponekad plašimo građane tom pričom, zar hoćete nam bude Albanac ministar? Pa mi ovako sad imamo u vladi Srbije ljudi koji nisu Srbi. Znači, ne samo, i to nadproporcionalno. Čekaj, govorimo se da, evo, posle Dritana Abazovića, posle makedonske vlade, te platforme iz Tirane, da Albanci mora da vladaju svakom zemlju. Gledaj, ti kažem, Albanaca... Čak je i u Slovenu Ugljani rekao da je Albanac i da treba Sandžak prijeti Kosovo. Što se tiče Albanaca, znaš, mi ovdje mistifikujemo da njih jako mnogo. Njih jako mnogo nema. Prvo, statistika nije adekvatna. Dobro, mi mislimo da je ih 2,5 miliona. Nema ih 2,5 miliona, to se vidi po prodaji lekova i soli. Tačno se zna koliko se lekova prodaje na Kosovu. Čekaj, nama se pričinjavaju Albanci da ih je 100 miliona. Ne, to se nama ne pričinjava. To lobisti antisrpski plasiraju.
plasiraju, da kažu ima toliko Albanaca da će sutra da bude pola ministara Albanaca, bit će vam gradonačelnik Beograda Albanac, bit će vam predsjednik vlade, svi živi Albanci. Nema njih ni približno toliko. Dobro, imali smo Sinana Hasanija i Falja, imali smo predsjednika Jugoslavije. Pogledaj, neki su bili vrlo korektni, ne treba diskriminisati te ljude zato što su Albanci. Pitanje kako se odnose prema državi, ako su korektni, nek budu. Sin mu poginuo za odbranu Jugoslavije. Bilo je razne. Ali ovi trenutni nisu korektni prema Srbiji. Ovi što su na vlasti, ti nisu korektni ni prema svom narodu, jer ga ne bi gurali u propast. Samo prema sebi, ja. Sa Kosova se toliko ljudi iseljava. Mi imamo odliv stanovništva iz ostatka Srbije i on je zabrinjavajući. Ali s Kosova se procentualno mnogo više stanovništva iseljava. Ta teritorija je na pola pustavić. Čak su spremni dugmo i srpske pasoše da bi otišli na zapad. Tako je. I natalitet im pada, znaš, treba biti realan. Kosovo, odnosno Albanci na Kosovu danas nemaju, Bog zna koliko više natalitet od Srba u ostatku Srbije. Srbi na Kosovu imaju viši natalitet danas od Albanaca. Kada si poslije put bio na Kosovu? Pre 2 godine. Znači, video si tamo. Čim se pređe administrativni prelaz, to su divne kuće Albanaca, srpske kuće su jadne. Pa na severu ima lepih srpskih kuća. Ali Albanci rade na zapadu, šalju novac, recimo, otac ima 4 sina koji rade u Švajcarskoj, Nemačkoj, Austriji. 4 kuće, iste terase, ista vrata, ali su spuštene svuda. Ja jedino što sam tamo primetio da cveta, to su benzinske pumpe. Ima ih toliko da je to neverovatno, a to mi ukazuje na pranje novca. Sve sami naftni plantažeri. Tako je. Dobro, vidjet ćemo svakako šta će biti, ali ovaj 24. februar je datum koji svakako zabrinjava veći deo našeg stanovništva. Svakako. I sad, kako ti vidiš rešenje? Kad će to rešenje biti? Jer obe strane idu maksimalistički. Nikad nećemo priznati. Nešto, ako ne možeš... Oni kažu, nema razloga. Ako nešto ne možeš da rešiš povoljno po sebe, ako ne možeš, onda nemoj ni da rešavaš. Pusti, polako. Ako 100 godina nešto nismo rešili, ne moramo ni sada da rešimo. Sačekaj malo. Pa dobro, da ćemo od Berlinskog kongresa, mi to nismo rešili. Menja se nešto. Gledaj, Poljska vekovima je imala problem sa Šlezijom, Pomeranijom, neki delovi Poljske koji su bili naseljeni i Nemcima, gde se broj Poljaka bitno smanjivo. Eto, istorijske okolnosti su takve da danas tu ponovo dominiraju Poljaci, da Nemaca skoro i nema. To je rezultat bio sovjetske pobede. Ali neko je Poljacima omogućio da neke zemlje koje je još Boleslav pre 1000 godina držao neko od njihovih vladara da reintegrišu. Tako da, pusti, ne treba samo dizati ruke od svoga, ne treba biti defetista. Vidjet ćemo kakvi vetrovi duvaju kroz istoriju. Da, hvala vam što ste bili gosti u programu i hvala vam na ovoj analizi.